Nalazimo se u studiju Bass Music. Sa nama je Aca, Aleksandar, Jaca, Jasmina, Slavica, Ami i Lidija. I ja sam Alen Antology. Danas smo se okupili da razgovaramo, komentarišemo vezano za današnji datum, 21.12.2012. Želeo bih prvo Aca da nam kaže nešto vezano za ovaj datum. Šta je on danas očekivao da se desi? Moje očekivanja su bila pogrešna. Očekivao si da bude neko razaranje, nešto? Pa očekivao sam ja svašta nešto, ali ništa od toga. Sve u svemu začin C. Šalim se malo, šalim na stranu. Pa ništa, šta sam očekivao? Očekivao sam kao i svi naši preci, da će Smak sveta jednog dana biti, zapravo bit će, ali ne danas. Kao što su predvidele drevne maje. Tako je, drevne maje, ne samo drevne maje, što si zapeo za te maje. Nostradamus. Tako je, Nostradamus, Inge, Finger, Baba Vanga. razumiješ, Baba Vanga, tako je, I Baba Vangi su pričale sve i svašta. Bugarska Bagavaranga. Ona je bila super. A reci mi, želeo bi sad prvo jednu stvar, iskreno svi da mi kažu, da li su bili uplašeni? Ja jesam, iskreno, počuši od mene, jesam. Dobro, Jaco, ti? I dalje sam uplašen. Samo sek, Jaco? Ne, naravno da nisam jer nisam verovala od samog početka u to. Koji ćeš kurat? Ma šta? Dobro, Slavice, ti? Naravno da ne, ja nisam verovala u to jer to je malo nelogično, ali ajde, nema veze. Dobro, Ami? Pa nama ne ja ne sam školovala, šalim se, kako se zove, pa i verovao sam i nisam zato što znam da samo Bog zna kad će biti Smak sveta, pa i verovao sam i nisam. Oni što su rekli da će biti, ne znam, možda im pogode, možda otko znam, niko ne zna to osim Boga. Tako da i verovao sam i nisam. Još nije završen današnji dan, 21. tako da još se ne znam, možda bude to... Ja se i dalje plašim. Možda počinje 21. pa narednih dana polako se penje. I rekli su će Gangnam Style, ono milijardu gledalaca. Pa to. Tako da još nije dostiglo večeras. Lidija, reci mi ti, da li si bila uplašena? Ma normalno da nisam, za mene su to gluposti. Dobro, najviše o tome smo ja i Aleksandar proučavali na netu, vezano za to. Bilo je logike, ali je bilo previše kao neka bajka ili film. Jer ljudi su videli datum, to jest kalendar maja, nisu shvatili da je to u stvari završetak, da kažem, jednog doba ili njihovog kalendara. Mnogi su mislili da će se desiti Smak sveta, jer su mnogi drugi umišljali prste vezano za to i sve je vodilo ka tome da nema dalje. Najviše se pričalo o planeti Nibiru. Pa i nije baš. Zavisi, u posljednjih par nedelja se priča o planeti Nibiru, zato što je pre nekih, ja mislim, 4 dana prošla planeta jedna pored nas, ili kometa, asteroid, ja mislim da je bio, da. Prošla je pored nas jako blizu, ali u principu, mislim da to sad Nibiru, to je glupost, totalna. Mene je iskreno najviše uplašilo to što su i Inge, i Maje, i Nostradamus, i svi preci na ovom svetu, Južne Amerike, Afrike i Australije, koji su najstariji na područjima, znači našim. Svi su stali kod tog datuma, znači sa klesanjem tih kalendara, znači realno, pa jeste, to je kalendar realno. Da. Nisu mogli svima da nestane klesa pa kao... A znaš zašto to? Nisu imali više onih ploča, razumiješ? Pa znam, ali pazi, recimo, aj ti ćemo kao da klešemo, razumeš, ovde u Čuburskom parku, razumeš, ono na Vračaru. Ali, brate, klesat će i ona u Južnoj Americi, razumeš, tamo u nekom njihovom parku, klesat će i oni, brate, u Africi. I sad kao svima nama nestane kao na tom datumu, malo je, razumeš? Da, kako su drevne maje znale koliko mi imamo planeta i još neke stvari. Tako je. Oni nisu imali tehnologiju da vide... Tako je, ne samo tehnologiju, nisu imali ništa. Ali jednu stvar od svega toga je sve obistinilo. Jeste. Planeta stvarno ide ka propasti. To jeste. Zato što globalno zagrevanje je dokazano. Tako je, gravitacija nam Gravitacija nam slabi. Ljudi su deblji, mnogo drugačiji. mnogo su deblji. Loši su ljudi. Ali s time, kako se zove, s time živimo nezdravi život. No, uopšte na cijeloj planeti. Evo, pijemo Coca-Colu, dok pričamo o mestu, pijemo, razumiješ, ceđenom limonadom i ono. Pa, realno to jeste. Znači, hranimo totalno se smo nezdravom prsni. hranom. Mi smo već nama načinili Smak sveta, u stvari, a nismo ni svesni.
Mi sami sebe ima da dovedemo do uništenja. Ali, opet, evo, danas je 21. Jeste. Sinoć, mnogi su mislili da je opasnost prošla. To su, hoćeš da kažeš ljudi koji... Primitivan narod, slušali su na televiziji neke ali mislim emisije. naravno o nama, znači o Srbima. O Srbiji, Hrvatskoj, Bosni i znači zemlje okolo nas, jer Australija je sada već skoro 23. Znači oni su već skoro 1,5 dan, znači pre nas je Australija, kao što je i Amerika. Oni su preživjeli smak sveta, mi još nismo. Tako je, oni su dan preživjeli. Pa ništa, onda idemo u Australiju. Idemo da tamo da je već prošlo 21. tako. Dobro, sve je to šala, ali ono što se dešavalo do dan danas, neki ljudi su izvršili samoubistvo. Da li znaš o tome? Devojka ili dečak je skočio sa zgrade. Da li ste čuli za to? Neko od vas? Ne. Da li neko od vas ima da podeli nešto vezano za ovaj dan, očekivanja, da li su čuli nešto na televiziji, na internetu i tako to? Pa ja sam gledajući televiziju prva, koja je ispala jako glupa i... Koja je tačno u 20 časova aj pričam to. Prekinula program. Da, znači u 0:00 oni su kao umrli smo, šta ne razumemo. Prekinuli su. I kao gledaš i smeješ se, ali dobro, možda to je njihov neki humor. Ma to samo čisto novinari da ima čemu da pišu i da pričaju. Realno, novinari i tako te stvari koje se dešavaju. Oni se sprdaju na taj način. Neki pričaju o komercijali. Pa propaganda, ja mislim Pa da to, da. Propaganda što bi rekao da to nije istina. Film 2012. Da. Koliko su oni zaradili para na tom filmu? Koliko je ljudi pogledalo taj film? A ne samo, Pa skoro taj svaki film. čovjek je pogledao. Svaki drugi. Ja nisam, na primjer. Pa lepo kažeš Znači, svaki mene drugi. ne interesuje, ne želim da... A možda tebe ne interesuje, ali smo ja i Alen zajedno ukupno oko 50-ak puta pogledali taj film i mislim da smo time doprinuli. Družim se sa... A to, a vidiš ti duša moja, kako je to kad dođeš? Dobro, jako zanimljivo. Postoje ljudi koji su se plašili, ali jako plašili. Meni se jedna žena javila, starija žena, oko 50 godina. Ona i dvoje dece su jako uplašeni vezano za sve to. Ja sam im rekao da to nije istina. Možda i da sam pomislio da jeste, bolje reći ljudima da nije. Kao i lideri sveta. Da li bi oni rekli ljudima svojim, biće smak sveta, ljudi znate, opušteno. Da, opušteno, nema pravite paniku. Šta bi bilo na ulicama? Haos. Tako da, i da se nešto dešava, mi to ne bismo mogli da znamo. Možda bi znali naši lideri ili FBI, znam i ovi ostali. CIA, Vatika. Svi koji su višli od nas. Ali mi, obični ljudi, ne bismo znali. A jebi ga, brate, niko nama nije kriv što smo se rodili sa 1,73 cm. Dobro, ne mislim sad da pravim sidi. Da smo mi niski, 1,60 m, daj Bože i tako to. Metar i žilet. Metar i žilet. Šta sam teo... Kad smo go žileta mora kupim briješ, posle posetite me. Dobro. A dobro, zadnji, a želiš da umreš lepo? Pa naravno. Ne, da se nadovežem na tvoju, šta si rekao? Rečenicu. Tvoje izlaganje. Nešto si rekao, brate, sad mi Da, stavljamo. lideri naši bravo, si višli, jedini bi znali, ne bi širili to. Mene je to, brate, iskreno uplašilo kad sam se zakačio na net i sad net je realno sranje, brate, možda vidiš svašta i da čuješ svašta, ali javno izloženje, znači, japanske kraljice, koja je glavna, razumiješ, japanska kraljica u Japanu. Da, ona je pričala o petoj dimenziji. Ona je pričala o petoj dimenziji upravo što smo i ti pravili klip, jel' tako? Ali ona je rekla da je tu zapravo smak sveta i da ljudi neće preživeti i ti koji se sakrivaju, mene iskreno to jako uplaši. Znači tresao sam zapravo. Dobro, nisam se ja baš tresao, ali ja sam spomenuo nju u mom klipu koji sam radio, ali nisam mislio na mrak. Nisam mislio na uništenje sveta, ali sam mislio da su Maje možda znale da se u našem sistemu dešavaju neke stvari koje mi još ne znamo. Odakle njima informacije sve te koje imaju, tim još uvijek ne znamo. Ali opet, imamo naučnike, imamo ljudi koji proučavaju svemir i sve to, astronaute, ali opet mi znamo jako malo. A kako je Nostradamus pre 1.000.000 godina, razumiješ, napisao u svojoj fresci, brate, da će da se uništi Hirošima i Nagasaki, da će biti Sandy, Oluja, razumiješ, kako je on to znao?
On je isto prorekao da će biti smak sveta, mene iskreno sve to zabrinjavalo. To piše i u Bibliji. To piše u Bibliji, tako je. Da, jest. Nostradamus je Čitala jako sam pametan nešto. čovjek. Upoznao si ga, 100%. Ne, nego po tome što je on sve rekao, primjer, mogu ja sad neke stvari da kažem ovdje, ne želim sad njega da spustim, ali neke stvari. Ja mislim da bi trebao ti definitivno Ne, Nostradamus da poslušaj spustiš, me, jer mislim da bi zaradili svi velike Znao pare. sam da ne treba dirati Nostradamusa, da ga ceniš. Neke stvari mogu ja reći sada. I te stvari mogu se desiti isto. Jer oluje se dešavaju. Ne, druže, ti meni sad reci šta će biti 3062. godine. Molim te, reci mi. Šta će biti tada? Vidi, to je jako daleka godina. Ali, brate, za njega nije. On je jest. živeo pre 5 vekova. Ništa nisam loše I rekao on za je njega. pogodio ovo što se dan danas dešava. Tako je, on je pogodio. Kako je pogodio? Ali, gledaj sad, ali da li je on nama rekao, ti si slušao bolje o njemu, ja nisam imao priliku da poslušam. Ja mislim da ti nisi gledao ni film o Nostradamusu. Nisam pogledao film. Reci mi, da li je on predvideo tačno uništenje za današnji datum ili on, šta je on uopšte rekao za današnji datum? Nostradamus normalno nije pričao da će, tipa, doći će kometa, uništit će vas. Ne. On je u šiframa nama govorio šta se zapravo dešava. Tako je rekao za, recimo, ja se držim to Hirošima i Nagasaki, da će biti atomska bomba, da će pasti. To je baš pogodio, to je baš... Znači, to je totalno nevjerovatno da je bukvalno u dan pogodio. Kao što smo ti gledali film s Nicolas Cageom, kako zove? Knowing. Kako to prevedemo na srpski? Taj film? Pa nemam pojma. Dobro, nebitno. Mi to prevodimo glupavo, ali to je Nostradamus. Znači, on je znao te neke stvari koje će se desiti u narednih 5-6 vekova i da pogodi tačno dan. Razumeš, evo Sandy Oluja, razumeš, zaboravio sam totalno ono što se desilo u Japanu sad skoro, pre 2-3 godine. Tsunami, što je 100.000 ljudi umrlo. Da, to je nešto veliko bilo. A to je sve Nostradamus pogodio. Ok, volio bi sad, pošto imamo ovde goste u studiju, da svako ispriča nešto vezano za to. Želio bi prvo Jace nešto da nam kaže ukratko vezano za sve to. Sve što si mislila za ovaj dan i da li si ti imala uopšte neka očekivanja, pošto si ti rekla da ne veruješ u to, ali sigurno si čula dosta toga na televiziji i možda i na internetu. Naravno, čula sam dosta toga, ali nisam verovala u to, zato što se ja dosta držim religije. A u Bibliji piše da će biti smak sveta, ali 2000 neke, nisu tačno napisali koje godine. Tako da ja mislim da nije moguće da neko prorekne tačno datum kada će se to desiti. Pa niko ne zna ni koja godina. Pa to. Upravo to. Slavice, ti da li... 2000 neka su rekli, nisu rekli. 2000 neka pogodili su... Opet ne znaju. Opet je to glupo, zna. Opet je glupo, niko ne može da zna. datum, to niko ne može da zna, ja se pridržavam Pazi, nešto što piše u Bibliji se dosta dešavalo, stvarno su obistinili. Da, to jeste, to se sve dešavalo, ja sam čitala nekom prilikom Bibliju, ali što se tiče da verujem u smak sveta ne. Jer to samo Bog zna, ne može niko da određuje datum, na primjer 21.12, a pre toga su rekli 12.12.2012 bit će smak sveta. Pa su promenili 21.12, pa kao nije sad 21. nego 23. ili 24. Tačno su rekli kao u 6 sati će biti smak sveta. Samo menjaju datume. Pa znaš zašto? Pa znaš zašto? Zašto? Pa ne mogu ljudi da stignu svi da dođu, sad pomerili datum. Da, to jeste, realno. Nema se uopšte logike. Neki kažu kao promenili su zbog snednih oluja i tako to. Recimo, kao što si ti rekao, šta vrati? Nebitno. Da se dešavaju neke stvari na snežnom polu, idemo. Dobro, Ami, ajde sad ti još malo više nešto o tome, reci mi. Ne znam šta da kažem, samo kažem da niko ne zna kad će biti smak sveta osim Boga. Ali smak sveta... Zapravo čovjek to sam sebi radi. Da, realno. Lidija, ti da li imaš nešto da podeliš sa nama? Što da jedeš? Hoću. Pa nemam ništa posebno da kažem, zato što su u principu oni već sve rekli, tako da... Ne, ti reci nam svoje mišljenje, šta ti misliš? Ne znam, moje mišljenje je da je neko i znao da će stvarno biti to. Ja mislim da to niko ne bi rekao i da ne bi plašio ljude bez veze, da bi svi prećutali i to niko ne bi znao da će se desiti. Tako da nisam verovala u to i to je to, ne znam. Pa realno ja mislim. Ali od toga marketing onda nema nikakve koriste. Tako je. Reci mi, aj sad... Pa imat će možda nekih par dana, jer će to biti kao
kako Dobro, to je da istina. kažem, Pa ja sam čula za neke atraktivno. priče da su se neki ljudi tamo na nekim selima pripremali za smak sveta Pa to je tako što ošteno, su kupovali, uvera. ne znam, hranu neverovatno, Da. pa se sakriju negde i tako dalje. To A je njima nešto- sve Skloništa to su bila se poenta prodavali. da bi više kupovali, da bi zarađivali, kapirate da Tako je, da. da bi zarađivali novac, što je Svi znamo poenta da je samo ekonomska to. kriza u celom svetu. Ja, Prava- da se pripremaju, prava stvar. Ekonomska kupuju. kriza, a kada je smak sveta, svi imaju pare da kupe gomilu hrane da bi Pa se normalno. sakrili. Ali ne čemu razumem. to? Da, da, Pa da. ne Čekaj, ako je znam. smak sveta, čemu to? Pa eto, Da. misle da će preživeti, pa ako prežive da imaju Smak šta da sveta, jedu, a to je neće rat. imati ko da pravi ako svi, Ali, ne znam. Mislim, to je meni toliko glupo jer se ljudi To ponašaju nije kao da je rat, pa logično. kao skloništa, hrana. kao da je vode. to sam da, rat. Ljudi, smak sveta, šta znači to? Nema sveta, kraj. Znači, Da. zemlja, kakva skloništa? To se ne obazira za skloništa, šta? Idu iz skloništa zajedno sa celom zemljom. Normalno. I da prođe smak sveta, izlaziš gde? Sa čime da živiš? Sa zalihama koje si sakrio? Možda žele da obezbede nekih možda 10 minuta duže života. Mislim da smo gledali film 2012. Valjda si poentu Možda će shvatio. ostati 2 ili 3, morat će Taj da se film živi. niko neće ostati živ. Ako je u pitanju, a gde ćeš živiš ako nema Zato što sveta? sam ja čula kao priču da Onda će ćeš samo Bog da stvoriti staviti. neko drvo koje će staviti, koje će samo odvojiti 2 ili 3 ljudi koji nisu grešni, koji nikakve Ne, greške to nisu je već, pravili u e, životu. vezano To za je, Bibliju. da, To je već Da. biblijski, ali Ja, realno ako nestane svet, ti nemaš Nestajemo gde da svi. živiš, nemaš zalihe. Jedino ono fazon, ne, svi idemo u raj možda, pa kao, kako go, ali nema, ako nema zemlje, nemaš gde da živiš. Naučnici jesu našli neke planete koje su vidjeli da su nastanjene životom, ali mi ne možemo da stignemo do njih. I da znamo da će se nešto desiti, mi ne možemo da se spasimo. Jer ako nama nestane naša zemlja, naš svet, tačnije, ali i dobra zemlja, mi zajedno odlazimo sa njim. Zavisi po kom principu bi bio smak sveta. Pa, sama rečenica smak sveta, Nije. znači da svet nestaje. Nije. Drugo je apokalipsa Nije. ili nešto drugo. Obrazloži. Apokalipsa, isto što je smak sveta. Pa dobro, drugi naziv. E sad, zavisi u koju svrhu bi bio smak sveta. A recimo dođe kometa, udara nas kometa, znači definitivno je to smak sveta, tako? Pa ako ostane svet, nije smak. Ako ostane živa planeta. Ako nas rokne kometa, Ja razumeš, šta ja će smatram drugo? rečenica smak sveta kao rečena smak, da smakneš nešto, da nema više zemlje. Ja tako gledam na to smak sveta. Ja sam isto tako čula kako će kao pasti kometa, na primjer, na zapad i kako će ljudi sa Balkana umirati tipa kuga ili da će se pojavljivati takve neke bolesti. Ja o tome Da. pričam, šta znači smak sveta? A možda, pa meni to, u mojoj glavi se ta rečenica, kako se zove, ja mislim da je to uništenje totalne zemlje. Ali kako uništenje? Pa ima raznih. Možda Pa bude to te pitam, da. vezano za sunce. Ako se ugasi sunce ili ako na suncu nastane velika erupcija, radijacija... To se plus- non stop dešava na suncu. Imali smo skoro nestanak struje ali svuda. mnogo jača erupcija. Pa to će se desiti sigurno uskoro. A može da se desi? Da nas zakače neki veliki asteroid, meteorit. Može da se desi? Da, ali to realno možemo taj smak sveta da preživimo i da se borimo protiv njega. Tako je, protiv Jer toga možemo. imamo tu tehnologiju, znači Rusa i Amerikanci, Japanaca da mogu da se bore i sa kometama i sa asteroidima, realno. Znači to možemo to ja ne bi nazvao smak sveta. Tako. Jer Da. možemo, ako predvidimo na vreme, O tome ja možemo govorim. da se Ako spasemo. možemo da se spasimo, to nije Razumeš? smak sveta, nego neka nepogoda koja nas... Ja mislim da veliki smak sveta, ako se desi to s suncem, to je najveći smak sveta ako ga ne može da se preživi, jer ako nastanu te čestice koje će prouzrokovati rad vulkana ispod zemlje i na zemlji, znači definitivno tsunami, talasi i vulkani, sve će nas uništiti. A, da li vi znate da Sunce, to je naša zvezda, Sunce je zvezda, da li znate da zvezde ne Sunce traju nije večno? naša zvezda, mesec je naša zvezda. U našoj galaksiji... Je mesec naša zvezda. Dobro, pogledat ćemo to na netu, ok, da daš što sam teo. Sunce Sunce je naša je zvezda. zvezda, ne, Sunce je zvezda, to moraš da znaš, to ćeš pogledati kasnije, pokazat ću ti. Sunce je zvezda. Zvezde ne traju večno. Da li znaš šta je to supernova? Ne znam. Vidi, svaka zvezda ne traje večno. Supernova je kada sunce umre. Kada sunce, ne znam tačno sad da objasnim kako to, ali zvezda eksplodira i nastaje supernova. Velika eksplozija. Pa to. Naše sunce ne može da traje do veka. Ali naše sunce je mlado. Kad naše sunce doživi neku starost, onda gotovo. Naše sunce prestaje da bude naše sunce. Više nema toga. A to će se desiti
tamo daleke neke. Ja mislim i da ima leka i za to. Pa, I ako nemamo sunce, mislim da možemo preživimo. mm, Ja mislim da možemo. Ne, Možemo. temperatura, da li znaš koja je temperatura na nema Plutonu? šansa preživiš bez Ne, sunca. nisam ja rekao da nemamo mi sunce. Znači, mi smo Srbija i trenutno smo jako ograničen narod. Ali ljudi u Rusiji, ljudi u Japanu i ljudi u Americi zajedno imaju svoj, ne znam kako se zove, taj tim njihov koji već 100 godina prave sunce veštačko, upravo da se, znači, kad se bude desilo da se sunce ugasi, da oni pošalju u atmosferu to veštačko sunce koje će davati sve to. Neće biti isto kao što je sada, ali znači ima leka i za to. Samo Da, što vi ovde sedite, a ne Ali znam. gledaj, nisi računao Pa, nešto moguće. drugo. Pazi, Le. ako se sunce ugasi, da li će sunce prestati da se okreće? Da li znaš da se planete okreću oko sunca i sve to? Možda će drugačija gravitacija biti. Možda ima da nas sunce, sve planete koje To si kruže... upravo, da, to si Nije se upravo. tako prosto, pazi, okej da se ljudi bore, ali... Šta se čuje ovo? Smak sveta, gotovo. Ne, stvarno se nešto čuje bez zezanja. A, Okej. ja ti kažem, gladna sam, čuje smak sveta. Da, čuje se Da, nešto. zaista se nešto čuje, ali vi ne čujete zato što vi pričate. Ćemo i da izađemo da pogledamo šta se čuje. Ja ne bi smela, ja se zaista plašim. Ovako, Spasit ćeš se ako ne pogledaš. Da, Znači, neću doveli da smo pogledam i spasit ću do se. zaključka da su to sve činjenice i da ne bi trebalo uopšte se plašimo nikakvog smaka sveta. Kad budemo vidjeli svojim očima ono što budemo trebali da vidimo, znaćemo sve. Automobili provađaju. Tako da bi volao da zaključim nešto iz svega ovoga, da sam vidio da je mnogo ljudi ima koji ne veruju u smak sveta. Drago mi je bilo što smo porazgovarali o ovome i što ste svi podelili I mišljenje. meni ja se jako lakše osjećam. I što smo svi ovde zajedno. I želeo bi da više se nikad ne diže ovakva panika. Kad neko bude rekao da će biti smak sveta, kad budemo videli na nebu ili osjetili nešto što ne treba, Recimo kao gasove u stomaku se ja. tako nešto, evo mi treba dižemo paniku. Ne mogu mi panika zajedno. Ljudi, hvala na vašem vremenu. Hvala Nema tebi. na čemu, hvala i tebi što si nas pozvao. Ja bih samo želeo da nadomestim nešto. Sada je trenutno 17 i 15 časova. Mislim da još, 15? mi smo sada pričali kao da... Njegov sat nije dobar kod mene, brate, 5:30. Jeste Sada je pola. 17 i pola 6. U principu, želim svima da nagovestim da još nije prošao taj, da kažemo, uplašeni talas, jer po principu drevnih maja, što si ti rekao, između 21. i 22. podeljka, ukoliko nam se, znači, sunce sutra bude pojavilo, onda možemo da mirno spavamo. Pa danas nam se pojavilo sunce, definitivno. Ali ona glupa, ili šta? Ne razumem. Jeste. Nije shvatila Nije stvar. shvatila šta sam rekao. 21. i 22. 22. Jer Maje su rekle da sunce to neće nisam izaći čula, 22. to sad tek prvi put čujem od vas. Važno je da svi kenjamo. Kako Ograničen sunce narod, da izađe na primitivno. sred zime. Dobro, Dosta sa smakom, dajte malo s višnjama sa nešto. Okej. Samo smak. Ništa, idemo na višnje onda, a? ok, do sad smo trešnje. pričali o maku, smakom i tako to. Sad pričamo o trešnjama, višnjama. Ajde. Jel možemo Šalim sad? se ljudi, to bi bilo to. Veliki pozdrav sve vas koji ste nas slušali. Face Team! Ćao narod. I pozdrav za Ćao. tebe, Boš, koji slušaš sad ovo i smeš se. I za tebe isto, da, Mislim, pored ne bi njega.